Jeste li nekada probali da koristite svoje telo kao instrument? Telesnu muziku, odnosno tehniku telesnih perkusija, Ana Vrbaški i Marko Dinjaški doveli su gotovo do savršenstva, a svoje umeće dele sa drugima. Mi smo ih posetili tokom probe za koncert u Sremskim Karlovcima. Muzika za uši i telo. Telo za muziku i mozak. Mozak i telo u muzici. I mogli bismo tako kroz igru reči u nedogled da opisujemo ono što Ana i Marko rade više od 10 godina. Ona je nešto što utiče i što razvija mentalne i fizičke kapacitete i sposobnosti. Zvuči jednostavno, ali nije. Izgleda još jednostavnije, ali nije. Poenta je u tome da zajedno stvaramo muziku, da zajedno pevamo, da zajedno se krećemo, da se gledamo u oči i da, osim toga, učimo različite načine na koje možemo da telom stvaramo muziku. Koncentracija. Reč koja možda najbolje opisuje ono što najviše razvijate tokom telesnog muziciranja. Ono što je karakteristično za telesnu muziku je što moraš da budeš ovde prisutno u ovom trenutku. U momentu kad ti počneš da razmišljaš o tome šta ćeš sutra da kuvaš, ti već više nemaš pojma šta radiš. I onda ti sada razmišljaš o ovome što meni govoriš. Jeste. A opet nisi izgubila ritam. Ali ja sam predavač i ja to radim već 11 godina. Ana je predavač, a autor ovog priloga spontano je postala učenik. Jedna grudi pa noga. Jedna grudi pa noga. I nežno budi, nemoj da se lupa. Znači, nežno. Da. Da, da se opusti. Pravo opuštanje, u svakom smislu, zapravo počinje tek kada Ana i Marko stanu na binu i zaplove svojom telesnom muzikom. Tada jedino što poželite jeste da ste njihova publika. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Sremski Karlovci.